pitanje za slađu. Bilo je lepo. O, majko, kako te nije sramota. Dobro večer, Darko, pa, tebi. Pa, od prilike tako nešto. Porodice. Slađo, koliko si loš čovek? Kad sluši ti, Maju. Koliko si loš čovek kad najdražoj osobi u kući pričaš laži o ljubavi, uhodiš momka i kad traži i kad ne traži. Za rulet stolom si sama rekla Maji, dok se ti tuširaš, ja ću biti pored njega pratiti. Naravno, da. Pa nisam, ne mislim da sam loš čovek, mislim da sam lojalan prijatelj. I ovaj, apsolutno je bilo... Prijatelj ili fan, to često prijatelj, znaju da prijatelji te kako, da, da. Pa dobro, ovdje ljudi kažu šta hoće. Neće mi iskompleksirati, rekla sam da budem drugarica Maji Marinković, pošto sam i jedina drugarica u kući. Ovaj, ne, baš smo pričali za rulet stolom da ujutru kada ona ode na tuširanje, naravno da će sedeti pored njega i vidjeti šta radi. Tako da nisam loš čovjek. Eto, ne smatram sebe loš čovjek. Izvinjam, slušao bi se, morala sam malo da nešto pojedem, ne idem ništa. Ja ne mislim, ja mislim da je Slađa najbolji... Čekajte! Ja mislim da je Slađa stvarno meni pravi prijatelj i da je mnogo dobar čovek. Mislim da je neko ko je jako lojalan, nikakav fan niti fanatik. Mislim da ona jednostavno zna i može da bude primer kako može da se ponaša jedna prava drugarica i jako dobar čovek, za razliku od ovih letećih drugarica koje su danas dobre, sutra nikad ne možeš... To prvo priče kad ti bude oprala šešir koji ne. Ti uništila. Nema veze. Kada zabiju nož u leđa i onda kreću da pričaju laži ili nebitno istinu jedno od drugim, imali smo priliku ovdje da vidimo kako funkcioniš u reality prijateljstva. Ja sam u Slađu sigurna 100%, mnogo je volim i mislim da, eto, prvi put mogu da kažem da je onako baš pravi prijatelj u realitiju, jer sam ja jako, jako nepoverljiva i ja redko kome verujem bilo šta. Slađi, stvarno, 100% verujem. Koliko si bila kod Slađena rođendana? Koliko je bila kod Slađena rođendana? Na Slavi. Dobro, vidiš da radi on. Pošto je volio, bila je 4,5 minute na Slavi. Nije bilo, nego 45 minuta. Pošto ima veze, pošto ima pošto ovo drugaricu. 45 minuta je bila. Bilo mi je jako loše, Filip. Bila je loše. Možete se da ne ložeš, da se ne služu. Evo, Maja, nisi joj bila na Slavi. Jesam bila. Bila je na Slavi. Bila je nas na Slavi niko ne može da posveđa. Me, tako niko. Je, hvala ti. Ne, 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 bila je na Slavi, ali naravno kad je bilo loše, morala da ode da leđe. A loše je bilo. Naravno. E, dobro, još jedno pitanje za Slađu. Tiho! Pitanje za Slađu. Da li je Maja Marinković tvoj viši cilj za tvoje drugare sa Zlatibora? Odmah film. Ne, naravno da ne. Apsolutno ne. Bože, šta je ovo? Ovaj, Bože, kakva glupost. Slađo, je li imaš ti viši cilj kada je Maja pitao? Ne, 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 nikakav. Pa ta priča neka postoje. Ne, bit ću je kuma na venčanju i ona meni. Uverujem, da. Šta će se biti? Da, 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 i tekako. Da, o tome smo baš pričale danas. Mijena! Viši... Pa zati se ti, Jena! Meni je smešno! Pa Sijena, se ljubi! Meni je ovo smešno, zaista, pitanje, tako da eto. Ne, ne. Slađa bude kuma! Ali ti Jena slavi 3 minuta. Što da ne? Što da ne? Maju volim, pozdrav za moju tiču. Ne, ja sam rekla da će meni Maja Marinković da bude kuma. Ja volim. To sam ja rekla. Ja ne znam šta je ovo. Meni će Maja Marinković da bude kuma. Ona će ovdje kuma na slavi, ja radim ti, ja me ove dobio skoro vazu u glavu. Da, to sam ja rekla. Sliđi veze. Opušteno. Ja ne znam zašto je problem toliki slatine moje prijateljstvo. Jer je stvarno pravo. Tića je naša drugarica, mi Tiću volimo puno. Tiću, volite drugarica najviše. Što kaže Filip, za malo neko jutro. A to ide u paketu, to odmah postaje slađina na drugarica. Znači, nikad nisam vidio Stijanu, da Tijanu znam 20 godina. Ne, ja ne, a budi mi Tiću. Što njih voli ovo? Što njih voli? Što njih voli? Marinković ima drugaricu, realno. To je problem! To je problem! Užička Stanija. Šta je? Pa postala Maju fan ili prijatelj. Nebojte, da. Pozdrav. Dobro, hvala ti, Slađo. Pitanje za Sanju Grujić. Hvala lepo, Darko. I družit ću se sa Majom Marinković. Do kraja.